Klara, Ja? kaj je ovo? Kaj je to s našim novim susjedima? Nemam pojma, gospođo Tereza, nemam pojma, slušam cijelo jutro nekog ganja, znate, ja. Jednostavno ne mne shvati, kaj je to? Kaj se događa? Čudni neki ljudi, novi susjedi, pa Pa ne znam, i čudno su obučeni, ja ne znam. Nekako čujte ovo. Kaj je to? Kaj to? Ja ne znam, Bog me ne znam. Malo bliže, ajde da probamo na onu Daj špuljicu. da vidimo, Špuljicu, kaj je to, špuljicu. Joj Bože, kaj je to? A kaj je to? Gospa Ne Klara, morem razmet. Gospa Klara, smirite se. Sad vidim. Pa to je Deda Mraz! Njegova baka! Kaj ste rekli pa? I nešto zeleno, neko biće zeleno. Zeleno, jel znate kaj je zeleno? Joj. Znate možda kaj je zeleno? Ne znam, a čili bi se da mi liči na neke od tih mali zeleni zirske na te oni lepri. A lepriko! Ja. Možda neki od naših, ovi kada su otišli u Irsku, znate, možda se oni vrate. More biti. Gospa Klara, se sklonimo, čuju se izgleda. Mičimo se. Aj, to nam vrata! Deda Mraz, bla bla, šta to ima posebno taj Deda Mraz, ja ne kapiram. Pa, mislim, dobro, nosi poklone, super, ali imam i ja svoj ćupun zlatnika, u čemu je stvar, mislim, mora da se potrudiš da nađeš, ali ipak ne kapiram zašto je toliko popularan taj Deda Mraz. Šta kažeš? Ne razum... A jeli? A tako znači, a taj Deda Mraz donese, ti samo napišeš pismo, kažeš Deda Mraz, volela bi, bla bla bla, i on ti jednostavno donese, ne mora da se trudiš, zato, jer da, od mene ipak moraš da se potrudiš po žbunju, da tamo ruješ, da nađeš to, pa mogu bi ja možda nešto da napišem tom Deda Mrazu da dobijem, možda još par ćupova zlata, odmah idem. Ding, ding! Peglaj. Aha, privijetili ste moju crvenu kosicu, šta kako vam se čini, Dok moj muž putuje po svijetu, ja se podmlađujem. Peglaj. Molim, šta kažeš? Znate što kaže? Kaže, ja ne znam ili vi to vjerujete, kaže da sve što činiš dobro trebaš činiti s radošću. Znači, ja spremam mog muža na put, on ide po svijetu, donosi radost, donosi dobro, onda ga ja trebam spremati s veseljem. Pa ako treba i peglati s veseljem. Joj, a rekao sam ti još da hoću u penziju, a ti ne daš, a ne znaš ni sama koliko je teško jurcat po svijetu i del poklone tokim ljudima okolo. Umoran sam, bogat, umoran, što ću dalje? Što kažeš? Daj, reci još jedan put. Eto, shvatio sam da ništa nije teško jer toliko ljudi čeka, a naročito djece, na poklon. Zato mi nije ništa teško, pa makar još 300 godina morao lećet po svijetu. Eto. Lako je vama priča, vi se samo izležavate ko kuće i izvoljevate, a ja moram radi. Ja sam taj koji trči da stine na vrijeme i da se ti pokloni podijele toj dici.
A šta sam dobio prošle godine od Dida Mraza? Evo šta mi je obećao. On mi obeća kuću. Da ću ja imati jednu kuću u kojoj ću ja živjeti kao nagrada za moj trud. A vidite šta sam dobija. Kako da ja uđem u tu kuću? Ja ne mogu se smanjiti da uđem u tu kuću. Ne znam. Molim? Aha. Ču, kaže da ova kuća je za vision board, to ona ploča na koju prikeljite neke stvari, neke slike koje se sviđaju, kako bi vi htjeli živjeti u budućnosti i to se ostvari kad buljite u to, jel? Kaže, to je vision board kuća, a sljedeće godine ću već imat pravu kuću koju mogu ući ja i ona kola što idu po snigu, što ih moram navlači, one sanjke i to. To je već bolje, može, sviđa mi se. Hvala, Dida Mraz, hvala! Ho! Sretan Božić i Novu godinu žele vam! Gospa Klara. Gospa Tereza. Djed Mroz. Baka Mrazica. Sob Rudolf i Leprekon!